Ušteca zvala, kaže ima neki huk, nije ona znala da sam ja Elvisov otac. Ja? Kaže, djeca dižu šaktove, kog će dižat? Pa ima, kaže, Srečko snimao nekog hulka, oni, nihaka je petorca dižu jedan šakt, dopće kaj bruk. I ja, Elvisa, sine, ko je dizao, pa kad dizao, ja, baba, još trojica. Pa gdješ to dizat, nemojte za to, kakav? Ja, ljudi, sve nosim stiropol. Mora šest djeca da nosi stiropol, ne mreš mu reći, znaš kako je to. Evo, Hamdija, vidimo da si promijenio zanimanje, šta je sa to? Jesam, Srečko, evo, pošao sam malo taksirat. Išao sam u opštinu dole da pitan da me siguraju da budem ko pravi taksista, ne daju mi. Nemam škole, sve se vrti oko škole. Moram uplaćivati godinu dana, bako mi je rizik, ali tad ću moram nešto raditi. Slom me i šuma, Srečko. Ne mogu više ni šumim, prijeti mi zatvorom, šta ću? Nije nivo sigurno raditi na crno, nek me jednom ufati 500 maraka kazna. Pa znam, ali ti si išao da se prijavi, šta je problem? Tako, što ti ne daju? Išao sam da prijavim se. Dole, problem je što ne daju mi da se osiguram, volio bi da se osiguram da mi ide staž, da mi neko pomogne da se osiguram. Htio sam sebi kup kombija pa da idem da vozam Arape, da budem kod turiste da vozam, znaš, da se učlanim u agenciju, a potom nisam bio mogućnost da kupim sve bolje auto. Uzeo sam šta sam mogao i to je to. Ja, ali kako je rad kao taksista? Pa eto, nije loše, ima svakakvi, povučeš, odvučeš, ima ovdje bi malo više penzionera, oni malo imaju PMZ, oni mogu voziti po dvije, po tri marke, tu ude malo mene, ja moram, imam petero djece, šta ću? Ja jutro se odvuku od ofisa, kaže, reko tri marke, kaže, tri marke, ona me dovuku za dvije, daj mi dvije, šta ću? Jutro sam u 5 sati, ustao. Evo, zaradio sam, koliko je, 9 sati, imao 9, zaradio sam 10 maraka. Pa čekaj, može li se, je li to isplatio, može li se živjeti od tog posla? A šta ću, Srečko, moram nešto, valja sad djeca uprim sve četvore u školu. Štaš moraš nešto. Ne mogu, Srečko, ni u šumu, otići u zatvor. Gledam kako bilo neko rješenje da nađe, da malo i leđa, da se čovjek malo i šume mani, znaš kako je. A jesi li mogu upisat kakvu školu, nešto da završiš vanredno jebo? Ma jesam mogu upisat, možda neko preko veze da mi neko neku školu sredi, tako da bi mogao, inače drugčije nema teorije, ne znam, sam. Šta bi? Pa koliko možeš ti dnevno zaraditi, dokoliko na večer radiš? Pa ja sam sad napravio vizit karte, sad ćeš vidjeti. Evo vidiš, napravio sam vizit karte. Da me svi zovu kogod treba gdje voziti, malo dalje relacije, pošto je malo skuplje, da više zaradim. Uh-huh. Ovo je sve ovdje 2-3 marke, ali Bože šta bi, dosta i tu. Bolje mi nego zatvor. Šuma više ne daju mi. Napravio sam tamo sebi YouTube, prijeti mi zatvorom, znači što se objavljam ti. Šta bi? Znači i to gledaju? Gledaju i to, sve gledaju. Hamdija još jednom objavlja neke, što tiče šume, to nije legalno, otičeš u zatvor. Ja kaj ljudi, ja moram, šta ću? Petero je djece, ja nigdje ne radim, nijedan supruga. A ne mogu ni kukat, evo opet sam došao, bilo šta da radim, šta ću? Mene je stid, ja smaterim, ali šta ću, Srečko, moram. Mogu danas zaraditi dnevno, znači 20 maraka, 10 gorivo, 10, šta je to na nas sedmero? 10 gorivo, 10 meni. Neka zaradim 20, šta ću? Nemam drugog izlaza, moram nešto. Ivo je krivično djelo. Odmah su mi rekli u opštini, nek radio ga ne ufati, kad ga ufati, nek ti puk jednom po ušima, 500 maraka, šta ću? Morat ću odustati od toga. Ne znači šta. Ja sam rekao u opštini, ja ću izaći na cestu. Nema žena istat, vidiš to je gore, galama, svađe, tuče. Pa koliko vas ima tako koji radi? Pa ima nas, pa svi došli, svi radi da se zaradi. Ima nas 10 sigurno. Imao sam Srečko dosta obećanja, ljudi svašta obećavali. Posao ovako, onako, šprdaju se sa mnom, izišao na TikTok malo. Eno, pošao sam inkubator malo, kupio sam, eno imam 300 pilića, ne mogu prodati ništa. Ne mogu hraniti, ne mogu prodati, ne mogu ništa. 300 pilića? 300 pilića imam. I to su mi ljudi pomogli na TikToku da kupim inkubator. To mi je Ibro pomogu, kaže, Hamdija probaj malo pilama tam vam. Šta god da sam probao, propusam. Pa taj, šta god da sam probao, ne mogu Srečko hraniti.
A? Ne mogu Srećko hraniti, nemam nikakve dobiti da ranim. Ne mogu. Pa kako nema ništa? Pa nema, šta ću ja sad? Eno, imam još možda pola vreće hrane piladme. Kako ću ja ovdje zaraditi? Treba djetu četvrtu prijem tu školu, treba njima hrana. Ne mogu sad kupiti jaja kubator. Zvao sam onoga iz Zenci. Obećao mi je, rekao daj mi nekako jaja, pa kad budu, kad prodam pilće, duše obećao mi je. Kako se zove ona iz... Ibro. Ibro. Kargić, ja. Ibro Kargić, jest. Dolazio je kod mene, bio par puta, dobar čovjek. Pokazao mi kako taj kubator, sve. Džaba mi sve kad neće od mene niko, ko da sam ja nešto. Ko da sam u životu proklet, matere. Što sam god pokušao, znači uvijek sam... Pa šta je s ovcama, šta je sa kozama, šta je s... Ne mogu, sad ti kajem, 4 ovce su mi krepale, 4 koze su mi krepale. Zvao veterinara, daj mu 50 maraka, daj onom. Još dođe na horožen, stane bolan, to je tvoj posao. Ja? I na kraju, drugi put kad me budeš zvao, više ti neću doći. Znači, to je tvoj ipak posao. Ne mreš tako se ponašati. Vidio sam, žena viće, šta ćemo, kućemo, ne mogu više hraniti. Prodao sam, živim, eto kako moram, svakako se, baratamo svakako. Ali ja rane, ovo je propast. Da mi nije ove djece, da ovdje školu, ja bi sutra otišao, pokupio se otišao. A kod bi otišao? Otišao bi naziv, bi bogan. Otišao bi naziv, eto ima sad tamo neka primanja, ali žao mi djece, ostaće nepismena. Kad noću radiš, bude li tu neobičnih scena, svakakvih ljudi i svega? Ma bude Srećko svega, brate. Dođe čovjek, zove im, ajde dole, dole, dovučeš ga, on pijan, istovariš ga, kaj nemam plat. Šta ću da ga udara čovjek, kazna, ne znaš. Šta ću, moram bi pijane voza, šta ću, kako, ako ne budem njega voza, da kako ću zaraditi? Op. Ova ne žmigava sada. I tako, Boga mi sad kaj, šta će mu čovjek? Pa bude li pošteni ljudi koji vozaš? Pa bude i pošteni ljudi, ali više je mafija. Tako sam vozio u Zencu, čovjek mi se ubode ovdje u auto. I odjednom okrenu se, rekao, što mu je odjednom? Ipak ja sam porodičan čovjek, ja bi ga gledam da zaradim svoje... Evo mene ovdje kolege, svi dođu, hajde, hajde u kafić, ajmo pop kafu, so. Neću ja, nisam ja oti, neću nikako kafan. Pa dokad na večer radiš? Radiš poslije pola noći? Radim ja do ujutru, znači radim 0-24 sata, šta ću moram da bi zaradio? Pa je li bilo kakvih tura noćnih dalje ili je to... Pa jes bilo noćnih tura, dosta. Bude ovako, radi se. Čak sam jednom gore oduzela auto i došao gore da ga dovučem, nazvao me, ufatla ga policija i mene gore kazni, što sam došao po njega. Čuj. Jebo te kraj, zamisli to. Eto ti. I mene kazni što sam ja došao po njega, to je bilo oko 2 na veće sata. Nije nivo posao, sad kajem. Ali eto, volio da se siguram, ne znaš i ovdje šta ti kaj, kako, ko svak ulazi, šta ćeš kažeti, nemam. Najviše vozim ovih žena, stari, kukaju. Kažem joj 10 dotravnika, odvučem kaj, sjedi u auto, kuka, nemam, nija sine, penzija, lijekovi, daj mi 5 maraka, bar da pokrijem gorivo. Pa šta znam, nisi ti socijala. Ali džaba je Srećko, znam kako je nemate, ali nemam nija, ali Bože moj, šta ću. Ne mreš, kad saš kad nema nego kup za lijekove, pa dao bi ti 10 maraka, ne moram ni danas ni rat. Džaba je, gledaš sve čovjek da... Nema ovdje narod para, vjeruj. Onda ja sam išao poznat, premoću tebe tu bude u nama, da svi me vole, svi me ono cijene. Stvarno, hajde da se slikamo tamo vama. Nema gdje nisam pisao molbu. Nemam sreće u poslu, ja nemam pojma šta je. Evo imam svoje auto, šta pa mi možda hvali? Zbog toga što si poznat neće da te primi. Šta misliš, ima li to ulog? A možda ljudi se boje. Znaš to, možda veli vidi Amdje je prepošten, možda svuđe lopovluk. Veli, ako ga ubacimo, isto moj brat radi u FIS-u, vidio čovjek radi, dobio on otkaz. Najbolji je bio u FIS-u. Najbolji je bio radnik u FIS-u. Kad nije imao šta rad, znači imao je. I zavoli ga i vidio čovjek krade i bavo viće, ma šuti, ajde krade, ukrijeni glavu. Neće on to, mi nećemo to da povučimo. I dobio je on, brate, otkaz, ima i on troje djece.
A ja. Mene ga Ivan gleda od Nemce do Nemce, štaš? Šta bi, Bože moj? Evo, ovdje sam Ufis pisao jedno 100 molbi. Čuj. Evo, 100 molbi sam u Ufisu pisao. Šta je mene, evo ti, ja sam blizu Ufisa. Ljudi smo obećavali i na kraju psovali. Dadneš mu broj, on se ne zna ponaša ko insan. Šta je Hulk, on se tuče, hoćemo ruke. Ja im kažem, nisam ja ljudi Hulk, ja sam, tako je to snimak bio, kakav Hulk, ja. Ja sam porodio čovjek, što bi sam s tobom tuko, nisam budala. Da zaglavim zatvora, da idem ja, da plaćam neke kazne po 300 maraka, a moja djeca nemaju šta jest, nako realno. Što meni to treba, jo da zovu, ajmo ruke, ja ću ovo, ja ću ono. Ljudi, nemojte me zvati, ja nisam, ja sam čovjek porodičan i borim se, znači, za svoju djecu, da joj izvedem na salamet. A ja. Džabaj, sve tu. Omladna ovda. Onda djeca u školi zove učiteljica, dol mali dižu ljudi, djeca šaktove, vidjeli nekog Hulka. Da. Šta vola? Jes materim. Učiteljica zvala, kaže, ima neki Hulk, nije ona znala da sam ja Elvisov otac. Je? Kaže, djeca dižu šaktove. Kog će dižat? Pa ima, kaže, Sečko snimao nekog Hulka, oni, nijaka je petorca dižu jedan šakt. Dobče kaj bruk. Ja, Elvisa, sine, ko je dizao? Pa kad je dizao, ja, baba, još trojica. Pa gdješ to dizat, nemojte za to, kakav... Ja, ljudi, sve nosim stiropol. Moraš 6 djece da nosim stiropol, ne mreš mu reći. Znaš kako je to? Ja se djeca... Ne volim da budem ja to... Znaš kako je? Čuj, to ga ima. Ja sam, kaže, i sve djeca viću, ja sam Hulk, dižu. Pa ti si im uzor postao, ja? Ja im uzor postao, ja. Da ja znam, eto ono kad smo dizali drva i sjekira, sva šta je bilo, ti si to zaslužio ko niko. Ali djeca, džabaj, tako je to. Pa svi gledaju YouTube. Svi gledaju YouTube, onda djeca gledaju i TikTok i... Evo ja ću najvjerovatnije ugasiti TikTok, neću više da bude na TikToku, zato što više me vrijeđaju. Ja prosjak, ja ovaki, naki, najvjerovatnije da ću ga ugasiti. Jer ne želim da djeca sebe povrijede, znaš kako je to? Ali eto... Nema ni na TikToku, sve je to... Srećko počelo se skidati, šalju slike, bezobrazne, gole, žene, tamo, vamo... Svašta. Nema svašta... Ja ne znam zašto ne ukinu tu društvenu mrežu, da sam ja bi ukinu. Tu gdje se ogromne pare rade, znači... Ja sam propao, ja više ne imam od tog TikToka ništa. Ali eto objavljam svoje videoklipove, jer ja sam najviše dočarao tude da vide ljudi kako se treba boriti za svoju porodicu. Da ne treba odustati od, kako bi ti rekao, da ne treba odustajati nikad u životu. Evo ja nisam nikad odustao, ti znaš da sam nisam možda šta jest, nosio sam drva, nosim i danas dan, kradom, odem po noći. Ne mre sad došao zakon, steglo, boli njega, briga što ti nemaš šta jest. Kaže Hamdija lopov krade šumu. Pa hajde ti krade na način ko što ja kradem. Ne kradem, odem u sjeću da prihranim porodcu. Džabaj, ne mreš, tu je nedokazno. Džabaj. Ja sam obični čovjek, kakav Hulk, kako to. Ja sam Hamdija Ramu s porodcom, sedmočlanom porodcom, kakav Hulk, kakvi ba krači. Puste to, djeco, kraju. Znači nisi više Hulk. Ma kakav Hulk, brate moj? Hulka nema. Iako ja nosim drva, to jest. Ali šta kaže, šahtove dižu, jel? Ja, brate, djeca u školu šahtove dižu. Mene kad vide djeca kroz zemce, sve vidi u autobusu, eno Hulka, svi zaustavljaju me. Čuj to. Pa ja, ali staš djeca? Traže se slika, traže. Traže, pa evo ja odem vam gore da uzem pilićima ovo, svi me zaustave, ajde Hamdi da se slikamo tamo vam, aj slika šta. Ali nisam ja, ne volim nešto to, šta ja znam, nisam nek, ne volim da sam neka lično, mene su zvali tamo i stvarno svaki put me zove neki ovi snimatelj da snime, ja sam sam rekao Srećko je bio kad bi najteže ture, znači ti, ja sam i rekao i na TikToku, kad god treba nešta, Srećko more, sve sam ovi odbio, imaju ljudi svoje YouTube kanale, zovu me, neću se više nikad snimat ni s kim, što tebi će uvijek izaći u susret, jer si čovjek ispoj, svima se život promijenuo, prvo meni, nema šta, i gdje god da si došao, svima si iz korijena život, pa ja bi u nevlagi gor možda i oboli, ja i žena i djeca,
A zahvaljujući tebi, dobrim ljudima, stekao sam kuću. Džaba steško, ja sam mislio kuća tamo, vamo. Džaba je kuća ako ti nemaš u kući šta jesti. Džaba ti kuća, vjeruj. Velika djeca, sve veća pot. Što ću ujutru, 15 je ova dorček. Čuj. 15 je ova materim dorček. 15 je ova dorček. Ne mre biti jedna salama. A ja od vijekija, nemoj salamu, da jaja, uzmi nakon naoko, ubi. Neće ono, hoće salamu. To treba zaraditi sve, pa ja? Treba zaraditi sve. Šta bi? Evo, ako ima ovako, ovdje relacije odvuć, neđe, tamo, vamo. Izgubio sam malo više mušterija, što ja ne dam da se puši u auto. Ja ne pijem, ne pušim, znam. I kad mu kažeš, nemoj molim te zapaliti, odmah se naljuti i sutra te neće uzeti namjerno. Čuj to. Me bez obrazluk. Svašta. Džaba je. Onda progoriti. Baca pepeo, puši, ne znam ni pušta. Nijem pepera zablokirao. A bude nasilnika ovako bezobrazni ti? A bude bezobrazni, dovučeš da kaže koliko je, kažeš mu 5-6 mara, uf! Ona me dovukao, laže narod. Dovukao me, kaže, ona je za Marku. A da, pa nisam ja budala. Ja možda jesam nepismen, ali sam ja vrlo školovan. Jednostavno ne znaju se ljudi ponašati. I kad me vide, znaju, Hamdija ima petero djece, znaju me, neće te uzeti uzina da ga dovučeš. Ja pristojno vozim, fino, ne strljam niđe. Vidio da sam imao i saobraćaj nesreću kad nisam poginuo. Ali ovdje ti si taksirao i prije rata, jel? Ja sam taksirao prije nešto ću u Francusku. Aha. Imao sam auto, Passata i Lego me motor, nisam se mogao niđe snaći za 500 maraka. Tako da sam ošao u Francusku. Da sam se mogao snaći, tada sam radio baš ono bilo naroda. Sad je naroda malo i otišlo i... Bilo i para, jel? Da, bilo i para, radilo se stvarno. Ma ne treba meni sada da raspam, da imam solidan život. Ne treba meni nikakvo bogatstvo. Ako solidan život i to je to. Ali eto. Ne treba i sad meni milijoni. Mene je još teže, jedno 4-5 godina se djeca malo izvuku, znaš? Uh-huh. Treba to iškolovat. Ljude misle, kaže, šta je? Hamdija, kaj, dobio si ovo, dobio si ono. Pa de, koliko mi treba plata meni sa sedmo? Znaš je, petero djece, ja i žena sedmero. Ako realno, koliko? Kaže, 500 maraka plata. Pa to im ne mora biti, brate, ni za obući. Ali džaba je srećko, šta bi? Evo ovdje, znaš, ja sam ošao u Francusku. Ošao u Francusku 2 godine, nije niko htio priznati ovdje školovanje. Ne mre korumpira narod. Ne mre, ja ne znam šta je ovo. Ljudi me mrze kao da sam ja nekog ubio. Materim. Dođe ovdje na štand. Eno hulka, hajmo. Dođu, moramo se slikati, aj slikaj se tam vamo. Ja. Ne, narod je takih, šta bi. Hoće ne da tebi da zaradiš. Hoće li se voziti s tobom? Hoće li se voziti s tobom? Pa hoću, ima roje, vozi ja. Se sa mnom, nema šta. Eto, da odvučeš jutravni gore 10 maraka. Dođeš, nema ni on. Stijte na plat. Daj pokri, daj mi 5 maraka, šta ću? Evo sad vozio ovog momka, vidio se kad sam... Koliko je do Fisa. Odvuku i dovuku, daj mi 3 marke. Pa znam, ali ne možeš tako raditi. A šta ću, nema i ljudi para. Nema svečko niko para. Pa znao sam čitav dan, eto prekuće sam stavio čitav dan, zaradio 5 maraka. Još vićem žene, kao zaradio sam, kaj koliko, ja je uslikao 5 maraka. Evroku 5 maraka. A dragi Hamdija, šta ćemo, jebimo, pa bit će polako. Nema ovdje ljudi, ovo je propast. Samo mi jedno u životu nije jasno, zašto mene nijedna firma neće? Nema firme gdje nisam sve pisao molbu. Doba sam sa svima i ogrijev dol, išao sam sve pisao. Ja ne znam šta je to narod, materim. Ne da ti da zaradiš, ne da ti... Evo doješ na štand ovdje rastrate. Propast. Evo uzeo auto, ajde rekao da malo, da sačuvam i leđa, šta ću? Ja. Ošao da se osiguram što kažeš. Gledam da bar nekog PMZ zaradim, znam. Leti, ja i da plaćaš državi porez. Platio bi porez, sve bi platio. Ne mereš, ne da ti da živiš pošteno. Džabaj, odeš u šumu, prijeti ti, otičeš u zatvor. Šta ćeš? Ne mereš. Pa kako ćeš djecu opremiti u školu? Ne znam nija. A? Ne znam nija.
Koliko ide, četvera? Četvera. Godine još jedno petog. Ne znam, et, sam ne znam kako će prijemiti u školu. Za 5-10 maraka, ne znam. Te zamisli iz dana kreću. Ako ne budu, prodat ću auto i prijemit ću djecu u školu. Šta ću? Morat ću. Nije imam drugog izlaza. Sad ti kaj imam 300 piladi, ne mogu prodat ni jedno pile. Pa koliko su piladi? Pa imam jedne od mjesec dana. Imam jedne od... Tek izišla, imam 90. Nija dajem po 3 marke. Pa ja je plaćam 2 marke, bog te. Kaže, ako more za marku, ja ću doći. Nara pocijeniva, ne mreš ti sa njima. Šta god da čovjek kriri. Nema Boga. Pa gdje vidiš izlaz? Ma ne vidim nigdje izlaz, letim svakako. Sve pokušajem da nekako dujem do neke ideje, znaš. Evo neki mi dan čovjek isto vozio ga po savjetu da sebe hamde uzmeš kakav kombi i da odeš u da vozam te turiste, u agenciju, da se upišem u agenciju i agencija te šalje da vozaš te turiste. Gdje je meni 10-12 tisuća marak, treba kombi dobar imat, ne mreš ti svašta vozat. A ne mogu ni tražiti nešto nemoguće, da tebe nije bilo dobri ljudi, ti znaš da sam bio pod kirijom. Nisi ni kuće imao, jel? Nisam ni kuće imao, sve uz pomoć dobri ljudi, a ne mogu sad više ni tražiti od ljudi, znam. Jednom ti je pomogao, ne mre ti niko čitav život pomagat. Ali evo i ja letim da nešto, da bilo šta da se osamostalim, znam. Ne mreš ni u šumu. Eno, juče me zvao jedan u Zencu da idem rat. Stidno je bilo reći da mu tražim za gorivo, nije to blizu, gdje je Zenca? Treba mi 15 maraka goriva. Samo reci, daš mi plat za gorivo, reći, ne mogu ti dati za gorivo. I odmah kaže, neš ti rat, teta, zvaća Srećka tamo vamo. Ljudi su bezobrazni. Evo, juče je došao čovjek iz Njemačke, zvao me, gdje si Hamdija, šta ima? E, ima mi poruke. Evo, rekao, kod kući, trebao si mi rušiti kuću ovdje dole u... Nije kuću štalo. A rekao, otići odmah vidjeti, nemoj dok ja ne dođem tam vam. Ja bih ga u tom trenu, nisam ja mogu odmah da odim. I on mene zove, rekao, doću, brate, za par dana, sad sam zauzet, malo taksira, malo će me ko zone, odem da odradim dnevnicu. Bolim je otići na dnevnicu, nek stavite ovdje za 5 maraka, 10. Ja bih ga, ne mreš od tog gdje živit. Ali dao sam i oglas, tražim, ako da krčim, radim, nema posla, nema, ucijenivate narod. Znači, koliko je bilo priča, reci onako realno. Da nijedan čovjek pravi nije ponudio posla. Koliko je vitez, evo pogledaj. Nećete namjerno. I sam nesposoban. Mogu razanijat trojicu. Džaba je, neće. Nije samo nešto nas ramulje, ne more. Možda da smo lopa, možda bi nas više cijeli. Sve što spošteni i bolji za narod se sve gori.